Najmanje si bila moja. Najmanje si bila moja u noćima, kad se jorgovan mesečinom kupa i senkom zapleše na zidu tvoje sobe. Gledate na madracu usnulu i milujete granom, što se na vetru naginje, ne pitajući se kog sanjaš, ni ko te sanja. Najmanje si bila moja, kad zalutaš lučkim ulicama posmatrajući starogradske suvenire, kad kosa ti na so zamiriše, a njeni se uštirkani uvojci pod modrim šeširom skrivaju, ne mareći za dodire, ni ruku suzdržanu u zamahu. Najmanje si bila moja u umornim jutarnjim buđenjima, prekovoljnim odrazom u ogledalu, sa planovima za čitavo popodne u svom zgusnutom rasporedu, ne ostavljajući mesta za šetnju, ni mogućnost susreta sa sudbinom. Najmanje si bila moja kad s police uzmeš novu knjigu, na njenim se koricama dugo ne suše tvoji otisci. Ti živiš sve te živote o kojima predano čitaš. Ti maštaš o tim ljubavima koje strogim umom koriš. Ti osuđuješ nemilosrdnost, a nemarno nečija srca gaziš. Najmanje si bila moja kad smo se upoznali, kao da smo se tek tad mimoišli. Ja sam znao da negde si za mene rođena, da si za moje oči rasla. I znao sam da ću te izgubiti i pre nego što si postala moja. Autor stihova: Nevena Milosavljević. Govorila: Meliha Miljević.